Spremne jesmo, jedva čekamo i znači spliži se sutrašnji put, tako da što prije počnemo, što prije krenemo, to je bolje po nas. Šta očekuješ od rivala u Ulmu? Očekujem, mislim, ovoliki ulog je na svake 4 godine, tako da mogu reći slobodno da je ulog ogroman, možda i najveći do sada. Tako da očekujem jednu veliku borbu, naravno ogromna želja koja treba da bude glavni adut naš i da se to jasno vidi na terenu i da pokažemo zašto smo došli i da ostvarimo naš cilj zbog kojeg idemo tamo. Njemačka je domaćin, Sloveniju dobro znaš, mnogo puta smo te pitali za Sloveniju, ajde kratko opet da se osvrnemo na to. Da, Slovenke poznajemo mi generalno sve, zbog toga što smo igrali mnogo sparing mečeva sa Krimom, sa samom slovenačkom reprezentacijom, tako da stvarno Slovenke i slovenska reprezentacija nam nisu nepoznanica. Vrlo se dobro poznajemo, ja sad igram tamo, ja i Itana, tako da i dodatno poznajemo i spremit ćemo i sigurno nećemo biti ni mi njima, a ni ona nama neko iznenađenje. Tako da će to stvarno biti jedna velika borba, ko bude taktički spremniji, ako bude, kao što si rekao, hladnije glave i spreman da odgovori izazovu u datom momentu, taj će slaviti. Ako bi morala u par riči da kažeš koje su prednosti Crne Gore odnosno na druge, što bi rekla? Rekla bih snaga, odlučnost i vjera u ono što radimo.